Ja se zovem Radmila Savićević i rođena sam u Kruševcu. Iako u detinjstvu nisam živela u izobilju, dom u kome sam odrasla uvijek je bio ispunjen toplinom, srećom, osmehom. Moja majka Kana imala je još dva sina i kao šnajderka je obezbeđivala egzistenciju. Sama se starala o nama, jer nas je otac rano napustio. U Kruševcu su tada postojale dve škole i gimnazija, koje su pohađala deca iz bogatih porodica i ženska zanatska škola, u koju sam ja išla. Majka je znala da ne može da mi priušti odlazak na studije, pa me je usmerila da završim žensku stručnu spremu, kako bih imala svoj zanat i time obezbedila sebi siguran hleb. Majka je želela da budem šnajderka i da mi, kad dođe vreme, preda mašinu u miraz i uda me. Međutim, ja sam maštala o pozorišnoj sceni. Upravo u Kruševcu, na Korzou, kao veoma mlada devojka upoznala sam godinu dana starijeg zubnog tehničara Božidara Savićevića i bila je to ljubav na prvi pogled. Uskoro smo se venčali. I to je bio moj čovek. Znala sam da sečem kulise u Niškom pozorištu jer sam u to vreme bila veoma ljubomorna. On je bio popularan i lep glumac, igrali smo zajedno u mnogim predstavama, ali kad bi Boža imao scenu s nekom mladom i lepom koleginicom, ja bih probušila kulise i gledala šta radi na sceni. Pa bih mu posle predstave prebacivala kako je mogao malo manje da steže u zagrljaj tu partnerku, nisu me privlačile uloge ka čiperki i vrti repki. Nekako sam uvek voljela da igram zrele žene, žene pune životnog iskustva koje nešto mogu da pruže, koje znaju šta je to. Živjeti život. Gluma je nešto najlepše što se meni desilo. Jer ne verujem da bih u bilo kom drugom poslu bila toliko uporna i istrajna. Spadam u red onih koji misle da uvek mogu više i bolje da urade. Možda je to baš ono što me je držalo sve ovo vrijeme. U Kruševcu sam počinjala, u Nišu sazrevala, a u Beograd došla već da se poklonim i pokažem šta znam. Ja mislim da ne bih ni mogla da igram neku lošu, zlu ili takvu nekakvu žensku. Osmeh bi me izdao.